može da kaže do kada će fabrika biti pod Katance. Privatizovana 2007. godine od kompanije Žos iz Trnave, fabrika šinskih vozila Goša iz Smederevske Palanke krenula je ambicioznu proizvodnju i remont vagona. Već 2008. godine slovački investitor ostvario je najveći izvoz sa tržišta Srbije. Danas su kapije fabrike zaključene, radnici u štrajku i van proizvodnih hala. Sem privatnog obezbeđenja i direktora proizvodnje, u fabrici od juče nema nikoga. Došli smo da intervenišemo kod lica za obezbeđenje, odnosno čoveka koji je zadužen, šef obezbeđenja. Kaže da je dobio uspeno saopštenje da je zabranjeno radnicima da uđu u fabriku. Bez rešenja za odmore i plaćena odsustva, radnici se boje da će ostati bez posla. Poslednja 4 meseca radnici nisu primili ni plate. Zašta nisam dobio 4 meseca platu? Objasni mi. Slušaj. Zašta nisu plaćene struja, voda, gas nam je blokiran, znači zatvoren gas, to znaš i sam. Đubre, ostalo, komunalije, sve što treba. Zašta, da li sme on u Slovačkoj to da radi? Kada će proizvodnja biti pokrenuta, niko ne zna. To zavisi da li će biti ugovoreni neki od poslova. Kada prođu ovi kolektivni odmori i sve ovo, da li će se nastaviti proizvodnja u fabrici? Pa, neće se nastaviti zato što smo, šta smo imali, to smo završili relativno. Znači, to je ostalo sasvim malo možda, ali to nema efekta da se radi dok se ne prekine štaj. A kad će početi proizvodnja? Znak pitanja. Sindikat fabrike Goša ima jasan stav oko privatizacije šinskih vozila. Ono na što smo mi ukazivali već 2 meseca u toku štrajka jeste da poslodavac nema dobrih namera sa ovom fabrikom. Očigledna je namera slovačkog investitora da prekrši sve srpske zakone, da sve dugove koje je napravio i državi Srbije od 7 miliona evra i bankama i javnim preduzećima gurne u stranu, pokupi mašine i opremu i ode iz Srbije. Po rečima direktora proizvodnje, u toku su pregovori oko značajnih poslova, ali niko ne garantuje da li će biti i realizovani. Fabriku je danas posjetila i inspektorka rada opštine Smederevska Palanka. Ona nije imala ovlašćenje da bilo šta izjavi, ali kako smo nezvanično saznali, trebalo bi da izda rešenje po kome će se radnicima omogućiti da uđu u fabriku i da na svojim radnim mestima nastave štrajk.